Ja sam hteo da na licu mesta narod vidi šta se događa I baš mi je drago što sam te ovde našao jer ovo je izvor odavde da neki način potiče sve I ova tvoja ideja ne doživi, već je postala nešto što je predivno I što karakteriše Pirot. Pa ja sam juče rekao da se osjetila juče energija, ona najlepša za vreme raspusta, osjetila se ta energija nešto najlepše što se dešava po nama, naša najlepša akcija u toku godine. Ja sam bio sad na zatvorenom bazenu, verujte mi da je prepuno, tek prva grupa. Ja mislim da će ove godine pasti svi rekordi što se tiče plivanja I vaterpola. Ovde je puno judo, karate, znači svi naši termini. I nadam se, kaže, da će najbolja deca naša za vreme zimskog raspusta provesti na najbolji mogući način. Upravo to, to je pod jedan, da deca pobegnu od kompjutera, od kuća, od zatvorenih prostora, ovi malo stariji da pobegnu iz nekih drugih prostora I da rasteretimo roditelje koji dolaze. Ne mora da budu šampioni, važno je da su u sportu. Ja sam ono, kao student, dok sam učio na DIF-u, moji profesori me učili, kaže, što manje je da bude pasivnih posmatrača, što više aktivnih učenika. Ono što smo mi juče uradili, to ne postoji u Srbiji. Znači, sva ona djeca, svi oni roditelji što su došli, znači, juče oni su došli da treniraju, znači, masovno da treniraju. Tako da smo mi prezadovoljni I evo, sada čekamo kako će sve ići. Jedini je problem što nemamo snega na planini, pa ćemo skijenje odložiti. Da, gore pirotske sportske vatre, to je najvažnije. Jeste, jeste. Stvarno se osjeća I, kažem, ja volim, namjerno sam došao sad na trening tu da vidim šta se dešava sa ovim klincima I vidim da je puna sala. Sad sam bio u pedagoškoj akademiji, tamo upravo igraju deca koji imaju 6 godina I dali su jedan koš, pa to je tako radovanje bilo, a gore na tribinama još mnogo njih čeka. Mi ćemo krenuti I obit ćemo sve prostore. Zaista je predivno I ovo je u stvari ono najvažnije, a to je ajmo u sport. Pa to je ono što je I najteže, kada kažete se odvoje djeca danas od kompjutera I od mobilnih telefona, verujte mi da uopšte nije lako jer ja imam svoje djecu, pa znam koliko je teško. Ovo je jedini način I kada djeci, ja stalno pričam tu priču, da djeca nikad nisu kriva, djeca imaju na jednu stranu, imaju kompjutere, imaju te mobilne telefone I morate se boriti tako što im napravite dobru halu, dobar zatvoreni bazen, dobre instruktori I besplatne programe. Znači, nema mnogo filozofije I onda napunite salu kao što ste juče videli bilo je puno. Predsednik opštine juče je rekao da ovo postaje brend. Ja sad moram da kažem, godinama ste saradnici, Pirotu je ova lokalna samouprava mnogo dala, mnogo objekata, ali kada dajete ljudima, kada dajete deci, ne znam da li postoje nešto vrednije. Pa jeste, ja kažem za džabe svi objekti ako nemate deca unutra. Tako je. Mi smo, znači, ne samo sada, nego su nam I svi termini za vreme redovnih svih aktivnosti, sve nam je, znači, nema praznih termina. Sad se, hvala Bogu, gradi još jedna hala u školi Duško Radović. Verovatno ćemo I u školi Mladost u narednom nekom periodu preko granične saradnje kandidovati projekat za još jednu fiskulturnu salu. Tako da sva ona priča da imamo previše sportskih objekata ne stoji. Videli ste juče kakva je gužba bila. Sve naše hale su pune do 11 sati, a pravimo još dve fiskulturne sale. Ranije je bilo gradite škole, deca vas mole, a sada će biti gradite sale, deca vas mole. Tako je. Nešto, hvala ti na svemu. Srećno.